osim što ćete svoje zdravlje, kondiciju i liniju održavati odlaskom u fitness klub ili nekim drugim vidom rekreacije, isto to možete da činite i vežbanjem na poslu. I nije vam potrebno da na posao nosite trenericu i patike, to možete da radite isto tako kao što ste obučeni i za posao uz pomoć korporativne joge. Šta je korporativna joga? To će vam reći Mirjana Milenković. Pre svega, dobar dan. Dobar dan. Mirjana, hajde da objasnimo šta znači korporativna joga. Korporativna joga ili joga za zaposlene, kako bi onako lepše zvučalo, jeste u stvari vid, koncept joge koji se obavlja na poslu. Znači, može da se obavlja pre radnog vremena, nakon radnog vremena, u pauzi za jelo i on se najčešće obavlja pod vođstvom instruktora. Međutim, ono što svako može sam za sebe da uradi jeste da se malo protegne, znači da onako neke cake uhvati od same korporativne joge i da sam za sebe, kad god osjeti da je pod stresom, pod tenzijom, malo da se protegne i malo da vežba jogu. Ajde, evo ja sam, moje radno vreme sada traje. Ajde da vidimo šta ja to mogu da uradim, a da mi ne treba instruktor. Evo prvo recimo ruka. Ispružimo ruku i istegnemo jednu pa drugu ruku. Znači, lepo jednu pa drugu istegnemo jer su one stradale dok su radile sa mišem. Ja sad malo vrat, ispravimo leđa, sedemo na sredinu stolice. Ruke najbolje bilo da stavimo iza leđa, znači prekrestimo ruke iza leđa, glava i vrat su pravo, kičma je prava i idemo malo napred, malo nazad, zatvorimo oči. E sad, ono što možemo da uradimo za naša leđa, isto tako sedimo na sredini stolice. Idemo, okrenemo se, uhvatimo se, znači za naslon. I skroz se istegnimo. Idemo sada, isto tako smo u sredini, savijemo se, oslonimo jednu ruku na naslon, savijemo se i prebacimo ruku da osetimo, znači, ovde bočno istesanje. Vežba koju ja jako volim i ona je tu jako dobra za kukove, jer mi dugo sedimo na stolici i to uopšte nije prirodan položaj. Znači, stavimo jednu nogu ovako, drugu, idemo kičma pravo i skroz se istegnemo i da osetimo istezanje u glutinu. Kada smo pod stresom, izgubimo ravnotežu, kondiciju. E sad, da se vratimo ravnotežu, oslonimo se znači na jednu nogu, koju god, čvrsto stegnemo mišiće te noge na kojoj stojimo, drugu nogu, pošto smo, jel, to cipela, nešto god, stavimo ovako i gledamo da ne izgubimo ravnotežu. Idemo, prekrstimo dlanove, osetimo otkucaj svog srca, osetimo kako nam srce radi, zatvorimo oči i dišemo. Idemo ruka gore, istegnemo se i izdah.